Utakmica je završena, gospodine Čučkoviću. Čini mi se da je jedna greška bila dovoljna i da naša ekipa koja je pružila snažan otpor rivalu koja je zaista renomirana ekipa, ali eto, desilo se i u posljednjih 11 minuta smo izgubili utakmica 2-0. Pa gledajte, utakmica je bila teška i ne da se bilo za očekivati greške, ali greška je sastavni deo i mislim da smo dosta pružili otpor, čak smo imali neke i polu kontra i kontra, nismo uradili ono što trebalo, primili smo jedan gol, bez obzira što sudija svirao ruku i jedan taj prekid, nismo dobro reagovali na prvoj situaciji kada je lopta prošla i praktično iz direktnog udarca primili smo gol. Zato smo se malo otvorili, primili drugi i to je to. Mislim, idemo dalje, nisam nezadovoljan, kako vidim i domaći navijači su, mislim, zadovoljni. Nismo zadovoljni sa porazom, ali mislim da smo korektno odigrali ovu utakmicu. Veoma dobra igra naše ekipe, mada čini mi se da su ipak malo precenili protivnika. Nije, to je malo, možda prividno. Da smo igrali malo više otvorenije, vidjeli bi da su oni opasna ekipa. Čim su se malo otvorili, oni su dolazili u veće šanse. Znači, da... ipak, oni imaju kontinuitet, oni imaju selektiranu ekipu, oni su na priprema 15 dana, mi smo se skupili pre 15 dana, maltene svi zajedno i mislim da smo po meni odigrali jednu jako dobru utakmicu. Da moramo nastaviti, nije ovo sad merilo, mi treba da igramo protiv naših konkurenata, odnosno ravnopravnih protivnika i da tražimo rezultat. Da li je bila prestroga odluka sudije da dobije žuti karton Darko Vasić, s obzirom da je bilo daleko od gola? Pa daleko od gola bilo, ja ne znam, nisam u stvari ni vidio da je on igrao rukom. Na puce, znači, mi se lopte. Stvar je za diskutovati, ali ne bih želio ulaziti u to, sudija tako odlučio, mislim da je prestroga, ali tako, potom.